Ono što smo mi predložili ovim amandmanom jeste da, pored postojećih subjekata kojima je omogućeno da predlažu kandidate za savete visokog tužilaštva, predložili smo i da udruženja, dodaću reprezentativna udruženja, strukovna, mogu da predlažu te kandidate. Dakle, s obzirom na samu prirodu tužilaštva, gde je apsolutna hijerarhija u kome su, da kažem, tužioci hijerarhijski zavisni u kompletu od vrhovnog tužioca dole, gde moraju da postupaju u skladu sa obaveznim uputstvima, gde može da im se oduzme predmet, da drugom, da im se da nalog, dakle, u kombinaciji sa pritiscima iz političkih partija, dakle, vrlo je teško da se izrazi slobodna volja. Ako tome dodamo da prijem u radni odnos takođe zavisi suštinski, barem u dosadašnjem toku stvari, od tužioca, imate primere, što je zaista za mene frapantno, u Leskovcu dođe i primi se kandidat, neću da kažem, iz nekog grada koji je udaljen 200 ili 300 kilometara iz Srbije, bude tu 2, 3, 4 meseca, odnosno i ne dođe, i posle toga pređe u drugo tužilaštvo. Odnosno, šta se desilo? Desilo se da je javni tužioc verovatno nije mogao da ga primi tamo gde je on namerio, pa je pored 300-400 ljudi koji nemaju posao, sa diplomirani pravnici, doveo i primio čoveka van grada i onda ga smestio tamo gde je hteo. Dakle, da li će taj čovek imati sutradan svoju slobodnu volju? Zato je neophodno da udruženja, ali strukovna udruženja, reprezentativna, ne poput ovih kakve ste vi osnovali sad, kad kažem vi, mislim na vladajuću partiju, udruženje sudija i tužilaca, koje su učestvovali u javnoj raspravi, ali ona nisu realno reprezentativna. Dakle, mora se utvrditi reprezentativnost i da im se da pravo da predlažu, zato što oni među sobom, čini mi se, najbolje znaju ko je kvalitetan za takvu vrstu funkcije i u okviru svog udruženja imaju slobodu, koja nije ograničena poput kolegijuma, da zaista predlože ljude koje smatraju najboljima. Hvala, izvinite što sam prekoračio.